ove sve kobasice. Pa šta? Ti i onako ne jedeš kobasice. O da, jedem. O da, ja jedem kobasice. Ma napisat ću knjigu o jednoj ženi koja je komadala lisice kako bi ukrasila svoju dnevnu sobu. Imala je mladog muža koji ju je, ne s namerom, ali neumitno ubeđivao u to kako je njena erotska vrednost opadala. Morala je da ga ubije. Poslala mu je zaraženu prostitutku. Mladu, ni 18, smrtno bolestno. Na dan sahrane uradila je korekciju. Labia majora. A Nikolu ću i ja sam isti. Naša ljubav je kakvička. Bergamino, Marcelino, šta ste nam lepo spremili za danas? Danas, velika gospodo, imamo priču koja govori o tome da je velika moć ljubavi i da je priroda te moći božanska. Jer je od glupaka pravi prosvećenog čoveka.